kažeš frekvencija, vibracija, moj vam je savjet, bežite glavom bez obzira, jer tu se krije nešto iza. Imamo ljude koji grle drveće, koji hoće da uspostave vezu sa vasionom, kosmosom, ljudi koji sebe predstavljaju kao hrišćane, ali dovoljno je da čujete izraz, kaže Bog Otac i Majka Priroda. Brate moji, samim tim, samom tom rečenicom si upao u jeres panteizma tog momenta. Priroda je Bogom stvorena, a Bog Otac je jedan, znači tu nema priče. Bog Otac je Majka Priroda i mi ćemo dići frekvenciju puštajući neke pesme u isto vreme, dižemo frekvenciju u Majici Zemlji. I taj čovek u kome, naravno spomenut ćemo kasnije, ima desetine hiljada pristalica, to su uglavnom žene srednjih godina, uglavnom žene zapostavljene od muževa, starije žene, vudovice, raspuštenice i slične stvari koje ga prate kao vođu stara. Znači samo ono klepetušu nekoliko vrata. Nažalost, on to zloupotrebljava, zahvaljujući njima puni svoj krevet, puni svoj novčanik, puni sve to. Ali takvih je mnogo. Krajnja je ona četvrta po podeli grupacija, to su satanističke sekte. To su sekte, znači, koje su otvoreno destruktivne, otvoreno se podsmevaju svemu hrišćanskom, i njih ćete prepoznati odmah. Ima ih, znači, i na televizijama ćete slušati o tome kako ipak lučonoša nije tako loč, oni nazivaju njega lučonošom, prave pandan Prometeju, da je to u stvari Prometej koji je donao ljudima svetlost, koji je ovo isto takođe gomila gluposti, ali nažalost dosta ljudi naseda na to. U pseudo-hinduističke sekte spada, a veoma je rašireno u zadnje vreme, joga. Da vam kažem nešto, joga nije nikakav sport. Imala je skoro jedna rasprava koja je javna, i što znate svi o čemu govorim, gde je neko izjavio da je joga sasvim prihvatljiva sa pravoslavnog aspekta. Ja ću vam reći šta je joga. Joga vam na jeziku, na sanskritu, znači jaram. Jaram služi da se upregne govedu. Joga je u stvari hinduističko obraćanje božanstvima. Nema tu nikakvog sporta, nije tu nikakva rekreacija. Svaka poza jogi je obraćanje Brahmi, Šivi, Krišni, Rami i tako dalje, i tako dalje. I nabrajamo sve. To vam je jog. I ljudi koji dugo upražnjavaju jogu, ja sam nažalost imao puno posla s njima, dosta njih sam smeštao i u duševne klinike Laza Lazarević, dr. Ivana Subotića, Vodi u Palmotiće, dosta njih su dizali ruku na sebe, pokušavali. Posle izvesnog vremena upražnjavanja joge, mnogima će delovati da ovo što pričam, naučna fantastika, verujte mi da nije, čoveku se menja fizionomija lica. Dobija takozvani moon face, mesečevo lice, šire mu se jagodice, skuplja se dole. Žene, vrlo mlade, gube ciklus, takođe. Kao u logorima, kada su u nacističkim logorima, takođe žene gubile ciklus, tako se dešava i sa dugim upražnjavanjem joge. Nažalost, joga je nama ušla na sva moguća vrata, veoma je propagirana, veoma je zastupljena svuda, ušla je u škole, imamo učitelje joge, ali treba malo dublje, samo istražiti šta je to. I pogledajte čoveka, pogledajte mu sliku pre upražnjavanja joge i pogledajte ga posle. Vidjet ćete drastičnu promenu i na licu, i na telu, i u ponašanju. Zatim imamo razne motivacione govornike. Govorim s brda, s dola, jer sve to jeste uvezano, sve je to jedno te isto. Sve je to jedno te isto, sve je to oružje New Age-a, ne bi li se razbilo hrišćanstvo i pravoslavlje. Imamo motivacione govornike, life coach-eve koji će vas naučiti kako da mislite, kako da radite, kojim danima ćemo raditi ovo. Po nekim brojevima, znači numerolozi, sredi numerolozi se dele na vedske numerologe, na obične numerologe, sve je to šarena laža i sve je to gomila gluposti. Nigde to istina nema. Ljudi su napravili brojeve i ne mogu nam brojevi određivati nikakvu sudbinu. Video sam mnogo puta žrtve i toga. E sad,
Kao što je recimo marihuana ulaznica za teže droge iz ulazak u narkomaniju, tako je astrologija, numerologija, feng shui, ulazak u sve cekni. Znači, počinje se tako. Niste svjesni koliko su oni svi povezani međusobno i koliko zajedno rade. Naprimjer, ona dođe kod astrologa, žena, recimo, uzim u obzir da je to žena, astrolog je uradi natalnu kartu. Ja ne znam kako oni to rade, te natalne karte, nijednom u njih ja nisam vidio teleskop u kući, ali oni po zvezdama i zato, to je apsurdno, jer mi kad gledamo zvezde, mi vidimo položaj zvezde koji je bio pre par hiljada godina, to ne može biti istina. Ne može svako ko je rođen u istom znaku imati iste osobine, biti mu ista sudbina, mislim. Sve je to proricanje i sve je to gomila laži, sve je to satanizam. Ceo New Age i jeste satanizam, apsolutni satanizam. Astrolog će nas poslati kod numerologa. Numerolog će nas poslati kod feng shui majstora da prvo sredimo energiju u kući. Gde će nam stavljati, podelit će nam kuću feng shui, imate kao u ruskom šahu. Na 9 polja imamo polje ljubavi, polje roditelja, polje dece, polje prijateljstva, polje novca, 9 polja i sad u jedno polje ćemo staviti kezeće gudu, trorogu žabu, stavit ćemo labudove, stavit ćemo ovo, i nama će krenuti, pazi molim te. I nažalost, slavljaću vas, da li je cena, ne znam da li je neko imao iskustva s takvim ovde, 5 evra po kvadratu. 5 evra po kvadratu, a radi i na daljinu. Znači, gledao sam to više puta. E, onda će taj feng shui konsultant, izvinite, imali svoje nazive, poslaće vas kod reiki majstora. Kod reiki majstora oni će vas iscijeliti sigurno. Sa reiki će dođe otići na PA sistem je posebno zlo za bandite, jedinu težinu što ima, što ga je napravio Slavinski, koji je bio stvarno klinički psiholog. Inače, u njegovoj knjizi Excalibur se prvi put pominju i astrali, i portali, sve te gluposti. Danas imamo, oprostite, očevi i sve, ali ja ih moram nazvati ludacima, to jesu, koji odlaze na rtanj, traže razne portale, traže razne ulaze u druge svet, prizivaju, predstavljaju se meni, dolaze kod mene u moj lokal, predstavljaju se kao hrišćan, kao pravoslavci veliki, vitezovi, mislim, gomila, ajde da, i onda ih ja vidim na YouTube-u kako zajedno u skupinama prinose žrtvu pogaču Bogu Vitu. Znači, tu su mešali i paganstvo. Paganštine koliko hoćete. Postoje ljudi koji danas nas ubeđuju da smo mi judeo pustinske vere, da je naša prava izvorna vera, da trebamo da verujemo u Peruna, u Vesnu, u Dajboga, u Svaroga, u gomilu tih demona, u gomilu tih stvari i, nažalost, prolaze i tekako pronas. Imamo ljude koje, evo, sad ćemo da počnemo da ih imenujemo. Prvo ćemo imenovati gospodina Velju Abramovića. Gospodin Velja Abramović je patološki lažov, senilan čovek, ali čovek koji je veliki srbomrzac, kao prvo, čovek koji iznosi takve neistine, koji gomilu prognoze iznosio, koji se petlja, koji otvoreno pokazuje mržnju prema pravoslavlju, ne znam, ako ne verujete meni, pogledajte njegove emisije i recite mi šta vidite u njima. Koji se javljao u jednoj emisiji, u jednom podcastu, ja sam plakao od smeha, sa sedišta svetske vlade na Antarktiku. A onaj voditelj ga gleda, zaseljen je njime, divimo se, a iza čuješ laju neki kerovi, verovatno, haski, malamuti, što buku, sanke, ne znam šta li već, a on priča, evo tu se, kao prvo, ko je tebe postavio tu, drugo, kako si stigao tu, treći, mislim, milion pitanja i podpitanja koje mogu da se postave, ali takvima se ljude, takvima se veruje, postoji određena grupa ljudi koji veruje bez ikakvih pitanja. A ti ljudi su, nažalost, bogotražitelji. Ti ljudi, pored ovakvih crkava, pored ovakvih duhovnika koje mi imamo, pored jednog svetog vladike Nikolaja, pored svetog Vasilija Ostroškog, pored svetog Save, pored našeg blaženog Božijeg patrijarha Pavla, mi tražimo
duhovnost da nam dolazi, kako se zove, onaj sad guru, onaj roliš, došao nam od toga, ne vremeni gde je došao. Onda ono muhanđija što nam dolazi ovde, što nam, ljudi, to je prevara, to je prevara. Ja sam siguran da ti ljudi koji ih prate nisu svesni da su prevare. Ja redovno imam s njima velike rasprave i oni mene napadaju kako sam ja zatucan, kako sam ja inkvizicija. Što malo ću pomisliti da sam Torquemada, to je bio veliki inkvizitor. Ne, jednostavno prepoznajem šta rade i gledam šta rade. Ali, nažalost, mnogo javnih ličnosti im rade. Mnogo javnih ličnosti, vrhunskih sportista, vrhunskih glumaca, ljudi u vrhu sveta biznisa koji propagiraju. I onda ljudi smatraju da oni čine nešto dobro. Ne, ne. Ja sam gledao žrtve tih ljudi. Nažalost, mnogo ih imam. Jer oni kada budu izrabljeni poslije tog vremena, ovi ih poštuju niz vodu. I oni deće, javljaju se meni vodu. Vi pored takvih duhovnika koje Srbija ima, koje mi imamo ovde, mi tražimo iz Indije, mi tražimo iz nekog istoga. Nama dolaze prevaranti iz celog sveta. Znači, pomenuo sam Veljo Abramović. Zatim, imamo jednog čoveka koji se nama predstavljao, izvinite, verovatno ima njegovih poštovalaca ovde, ali ja uvek uminjem i ne libim se da govorim, koji se sa ocem Ivanom koji vodi kanal Žive reči, ne znam da li ga pratite odavde, mogu da se pohvalim da mi je veliki prijatelj koji njega nazvao, ne mogu da kažem sad kako ga je nazvao, koji je pretio da će da ga šamara tri dana, čovek koji se predstavlja kao povjesničar i kao teolog. Teologija mu je vrlo upitna da li je uopšte, a povjesničar nije sigurno. Došao je ovde iz jedne od bivših republika Jugoslavije, govorim naravno o Goranu Šariću, i počeo odjednom da hvali Srbe, da hvali Srbiju, da ostane malo čekaj. Ti pljuješ po svom narodu, hvališ nas. Onda krećeš polako po crkvi. Takođe, u isto vreme, ja sam iznosio slike javno, znači imate kod mene na profilu, gledajte, gde on sedi sa vodećim satanistom, Milošem Dimitrijevićem, koji je često bio gost televizija Pink, to je neko, ste ga videli sa Repićem, što je, to vam je vodeći satanista u Srbiji. Imate njegove, imate ga i na YouTube, imate ga u Poljskoj, imate ga na žrtvojenju, šta je radio, kako pravi inicijaciju, i on sebe predstavlja kao profesor doktor. Čovek je profesor doktor trećeg stepena, kuvar, to je završio, znači provereno ovo je govorio, a ima svoj privatni fakultet koji se nalazi u ulici 29. novembra, sad se zove, kako se više zove? Despota Stefana Lazarevića, bravo, ovo je za mene 29. jesu. Ovo je Despota Stefana Lazarevića i to je nešto poput one škole iz Harry Pottera, Hogsmeade. Imate predmete tarot, kugla, karte, astrologija, vedska astrologija, magija, okultizam, mezoterija. Mislim, ne treba naglasiti da ta fakultet ne da nije akreditor, nego nema ga ni u APR-u, ali on je profesor doktor. I njemu stoji na Kajronu kad izađe na televiziju profesor doktor. Zatim, imamo čuvenog pisnica. Ja mogu govorim da ih ne bi pratili, znači nemojte misliti da nekog olajavam sve ovo što pričam, da su predavnom ja bih moći rekao. Zato i nastupam ovako. Milan Nikolić Izano, čuveni pisac Vinčanske kabale, Lanca ljubavi, to je prevarant koji je na Kipru prevario sile narod, došao vamo, predstavljujući sebe, kako ima blagoslov sa manastira, sa Svete Gore i kako mu je dozvoljeno da radi. Od hrišćanina on je krenuo po reinkarnacijama koje traži, po Bogu Peronu, po Kabali koja je znači izvorno u Vinči, po čoveku koji ima, svaki čovek ima tri jajnika, ja ne znam, jedan čovek se zvanično medicinom se bavi, DNK je rastegljiv i kaže zašto to endokrinolozi kriju od naroda, kao prvo, budalo, endokrinolozi se ne bave
ne bave DNK, bave se mikrobiolozi, to je prva stvar, ni to nisi naučio. Onda izjava, sljedeći rat se neće voditi kao što kažu zbog vode, nego zbog CO, zbog ugljenika. Čovječe, CO nije ugljenik, nego je ugljen monoksid. Znači, mi ćemo zbog otrova voditi treći svjetski rat. Prorekao je dolazak Boga u novembru. Kog Boga, možda je neki njegov Bog je stigao, ne znam. Prorekao je strujne udare, nažalost, ući na njegovu mrežu, ući u njegov profil, to je napad. Ja sam njemu pre jedno dve godine otišao sam na predavanje sa nekim mojim prijateljima i tu sam doživao napad od jedno 30 gospođa, preko 60, koji su samo trebali da bi bio maltene. Šta ga diraš, što mu se što vidi? Ja sam došao samo da mu postavim neka pitanja, da mi objasni kako se on puni posta i lovači. Ja koliko znam, u stara vremena, kada čovjek udari grom, jel tako, prvo su ga kopali u imali i lovaču da izvuče do struju, a on se tu puni. Ne znam kako to uspeva, ali ajde. I za njim ide gomila njegovih hodočasnika koje se puni s kim ne lovači ne kospaju. Ode ljude na rtanj, gde traže portale da bi se povezali sa nekim, tu je onaj Todor Pešterski, takođe. Onda onaj što je bio sa mnom u emisiji jednom, baš sam se gadno posadio sa njim, što je tvrdio da je Isus Hristos sin Kleopatre, sin Dragan Jovanović, da, Dragan Jovanović, sin Kleopatre i Aleksandra Makedonskog. Ja sam pazio, a objasnite mi razliku kojih 300 godina između njih, eto. To je prva stvar. Jer to je lažna istorija koja je skrivena od nas, mi to ne znamo. Ja sedim u emisiji, ne mogu da verujem što čovjek izgovara. Ja ga pitam, ne znaš ti, to je istorija koja se krije, to je, ja koliko znam, Kleopatra je imala sina sa Cezarom, zvao se Cezarion. Mislim, po njemu je to Isus Hristus. I to je gomila ljudi koje na rtanj ide, koja polaže žrtve, znači taj paganizam je u velikoj sprezi sa pravim satanizmom. Jer ja znam gomilu satanista bivših koje sam ja izvlačio odatle. Imate, mislim, ako ne znam da li neko pročitao knjigu od Simonide Milojković u Zagrljaju princa tamo. Pogledajte, opisuje se dosta toga. I čast mi je što se pominjem imenom i prezimenom u toj knjizi, jer to je istinje slučaj koji se dešava. Znači, sve to je vezano, to je uvezano. Ja sam imao slučaj u Belom potoku, ne znam koliko se to ispratili pre, recimo, ima možda i 20 godina, davno, gde je Crna ruža, dok je još ovih postojala kod nas, to je satanistička sekta, htjela da ubije jednog momka, prvo ga je vrbovala, terala ga da ubije. Sad ne mogu da pričam rođenog strica sa 13. godanožem, ritualno. Kako je uhvatila, tad internet bio još u povoju kod nas, ali mali je bio genije za... Razumeo su kompjuter, ulazi u te čet sobe i pitanje je bilo, veruješ li u Boga, kaže mali, nema veze, neću, zove se Aca Stričević, kaže, da, verujem u Boga, kaže, o Bog dobra. Oni su imali tragediju jer njegova sestra je poginula. Kaže, ako je Bog toliko dobar, zašto ti uzeo sestru? Mic po mic, mic po mic, mali prilazi njima, odlazi na sastanke, odlazi na rituale, dobija zadatak da ubije rođenu stricu. Hvala Gospodu, majka, otac, shvate to, obrate se nama, stvar sa Crnom ružom i reši, ne pitajte kako, glavno bi bila nešto. Međutim, roditelji, otac je radio, bio je vojno lice čak, majka je radila u firmi, oboje daju otkaz, ne bili stalno, bili u sina, dolaze na rub egzistencije, nema ljudi od čega da žive. Imaju lepu veliku kuću, Beli potok je predgrađe Beograda, znači tačno ispod Avale, jako lepu veliku, dolaze na ideju da prodaju kuću i da kupe manju kuću, ne bili počeli neki rad. To i urade, otac kupi kamion, majka otvori firmu za nekretnine. E sad, gde je tu faul? Kuću kupuje organizacija na njih. Organizacija se zove SANA. Sećate se onoga, to je bilo odmah, posle Sablje,
neko vreme, organizacija sanata kupuje kuću, kreću ljudi onim togama, kreću da mantraju i da prebuju ljude po selu. Meštani se plaše, sklanjaju se, ne znaju šta će, ne znaju kako će. Samo ime, šta vam govori anagram, sanatan. Ajde, na što vas prvo asocira? To je prvo tako. A druga stvar, to je sekta pseudohinduističnog tipa. Nešto se tu desi, da li je to neko od meštane, ali ću mislim da su oni to sami sebi izlugali, ne bi to neko im upali tu kuću, dolazi do velikog problema, tada je ministar za veru i religije, je bio Rasim Ljajić. Dolazi svjetski sekretar Juan Antonio Samaran, pokojni umro je, da rešava paljenje te kući. Zašto je desilo? Ispadeš, on je u kući, nađeš 40 ljudi koji su nestali. Znači, vode se kao nestali. Svi žive tu. Postoji jedan sef u kući koji su oni stavili i koji nije izgoreo. Nalaže se ministarstvo, na kraju nalaže se taj sef, posle otvori, u sefu se nalazi spisak za likvidaciju, na spisku sam bio i jedan pored ostalog, koji ide sve do ministra i do predsjednika vlade Zorana Đinđića Živkovića. Momentalno im se zabranjuje rad, gospođa Vukomirović koja je vodila to, beži opet u Ameriku i to se završava. Tu sam ja video spregu između satanizma i pseudohinduizma. Znači, oni nastupaju, rade zajedno, ali nastupaju odvojeno. Sve vam je to jedno te isto. U zadnje vreme, kažem, dolazi do ekspanzije pojedinaca. Ko od vas nije imao iskustva, eto, svi verovatno imate neke mreže sa nekom vračarom, sa nekom gatarom, sa nekim idovnjakom, sa nekim life coachem, jel postoji ovdje neko ko nije nikad video to na internetu koliko imate mreže? Videh buljuk ljudi koji prate takve zlonamerne učitelje svega i svačega, a to su ljudi koji nikakve veze nemaju ni sa kakvom duhovnošću, a predstavljaju sebe kao duhovnike koji će vas uvesti u neka viša stanja, u neke više univerzume, u neke druge portale, u neke astrale, i meni je to smešno isto, ali nažalost te žrtve sve koje sam video govore mi drugačije. I bilo mi je da postoje ljudi koji nikad to nisu videli, ja bi najradije, ali ne možemo zabraniti, ni deci ne možemo zabraniti internet, će biti neće biti socijalizovani, momentalno će svog društva biti ignorisani, jer neće biti u toku i to ne možemo uraditi, moramo ići u korak sa vremenom. I vrlo je teško to kontrolisati, jer nekad je taj zlonamerni manipulator morao da vam uđe u kuću, ne bi li vas svrgovao. Danas to radi preko mreža bez ikakvih problema. Bez ikakvih problema vam ulazi u kuću i vi gledate svoje dete pored sebe i mislite da je sve u redu, međutim, s kim ono komunicira? Evo, na primjer, skoro sam imao na tribinu mi dolazi majka sa devojčicom koja je 11 puta pokušavala samoubistvo. 11 puta. Što skokom u vodu, što sečenjem vena, što gutanjem lekova. Tu je sa mnom je bila Snežana Repas, klinički psiholog, koja je radila sa njom, poslala sam je u manastir Svete Trojice u Bijele vode kod Ljubovije, kod oca Serafima, koja je malo zacelio. Mala se zove Valentina, sada je hvala Bogu dobro. Zatim imamo, skoro sam imao, isto i on je bio sa mnom u medijima, iz Niše čovek Vuković se preziva, ne znam da ste gledali, bio je sa mnom je bio u emisiji, koje on i njegova devojka su sekli i pili krv jedno drugu, poučeni nekim satanističkim ritualima. S njim je bilo jako teško, naravno, i on je izašao iz toga. Jedini spas odatle, znači,
dame i gospodo, sestri i braću, zvanična religija, matična crkva, za mene je to Srpska pravoslavna crkva, i zvanična medicina, zvanična medicina. Nemojte pokušavati ništa alternativno, jer uglavnom imam loše iskustva s tim. Uglavnom imam loše iskustva s tim, jer ti ljudi koji pokušavaju, ja sam gledao, ima neko koji ima krst na čelu i koji obavlja egzorcizam, ja kao prvo, koji je tebe ovlastio da ti pustiš taj egzorcizam. I si čuo ti zaposlovsko prijemstvo, znaš ti šta je to? Kako ti? Ali on javno, imate na YouTube-u, gde on i česti gost televizijskih emisija, gde on vrši egzorcizam. Onda imamo čoveka koji meri isijavanje, koji meri isijavanje takođe, ima blagoslov sa Svete Gore. Što kažete? To je Neven Carin iz Hrvatske. To je Neven Carin, on je učitelj vatre gde uči decu od 90 godina da hodaju po vatri, da će ih vatra očistiti. Zamislite mi da učite decu da hodaju po vatri. Šta može da se iznadne iz toga? A to rade takođe na radnju. E, sad govorim o ovome, ovaj čovek se zove Branislav Pejić Anija i tvrdi da ima blagoslov. Juče smo ja i otac Ivan pričali u emisiji ko mene, baš smo pričali o njemu. Čovek koji tvrdi da ima blagoslov sa Svete Gore, ovako ima slika njemu oko vrata Rudrakša. Rudrakša vam je hindu brojanica, znači nema veze sa hrišćanstvom, sa pravoslavljem. Njemu je verovatno rekao taj monah, sine, Bog te blagoslovio, kao što mrlo da kaže Simon, to smatra blagoslovesak. On žene koje su imale abortus, ja se slažem, abortus jeste ubistvo, ali ko si ti da ih isceljuješ? Uzimaju oko 1000 evra da bi ih očistio od demona koje su dobili sa tim abortusom. Žene koje su stavili silikonski grudi ili kolagen ust, takođe su demonizovane, njima uzima pare, ne bi li ih očistio demon. Nažalost, mnogi ljudi, to je živa istina. Pogledajte, imate slike na mom profilu, znači, apsolutno, znači, nema šta. On leči te ljudi. E sad, velika većina njega prati, slagaću u vas jedno 40.000 ljudi. Evo, pogledajte, Branislav Pajić, An, Ypsilon, A. Ti su, u tome je stvar, znači on nije lud, on je zlonameran, a ti što ga prate, sa njima je problem. Oni biže, i sad ispod svake njegove objave, oni njemu pišu amin. Pišeš njemu amin. Znači, ali bukvalno je tako. A on kaže, onaj ko udari na mene, udario je na Bogorodicu, ja sam jedno sa njom. Znate, kakve gluposti, kakve blasfemične gluposti taj čovjek izgovara. Ali njega prate, što je naravno. Znači, mnogi je te priče. Onda sam, skoro sam imao izjavu isto koju sam objavio, koju je taj isto čuveni pisac objavio, nek mi Bog oprosti, gde je uvredio ne samo našu, nego sve abrahamističke religije. Mojsije je bio, ja ću reći vam račun dete, on je rekao drugačije onako narodski, u emisiji, u jednoj slovenačkoj emisiji Atma podcast. Mislim, sama reč on kaže kakva je to emisija Atma, na hindu znači duša, to vam je takođe deo hindu religije. Gde on izjavljuje Mojsije, vambračno dete, faraonove sestre i jednog od njenih čuvara. Da li ti, prijatelju, kako, na koji način ti to znaš, ko je tebi to rekao, gde si to pročitao, ali njemu ljudi veruju, to je bravo junače, bravo viteže, ti nas osvećuješ. Sad je krenuo da ide po Sloveniji, jer tamo je Bog triglav na triglavu. Ja vam samo govorim šta može sve da vas očekuje i koliko takvih stvari ima. A svakog od njih možete videti u crkvi. Ja znam ljude i žene koje odlaze u crkvu na liturgiju prepodne, posle podne odlaze na reiki tretman, a uveče idu kod Milice Vračare u Zuce. Gde će im salivati olovo? Da. Imali smo i ovde jednu, ovde kod Kragovice, evo vidim tu mog prijatelja, Vidovitu Vlajinu, koja je bila čudo, znači, čudo šta je umela sve da uradi i velike pare uzela ljudima.
nije stvar, jer vi ste njima samo samo plen, bukvalno. Druga stvar, ti ljudi koji se predstavljaju kao pastiri, pravi pastir, pravi duhovnik ne privodi ovaj svoje stado sebi, već ga privodi Isus, koliko ja znam. A ovaj privodi u svoje krevete, ovaj uzima sve. Naprimjer, ti ljudi njima pune krevete, pune novčanike, pune im sve i posle, a njih gledate na medijima, oni su smireni, oni Bog zna kako lepo pričaju i vidite mene, nervozno ugledam, ja stvarno ne mogu da trpim više to i svako će pomisliti kako sam ja divljak, a kako oni govori ispravne stvari, ja više ne mogu da slušam to, ja sam otupeo od toga. Stave me u emisiju sa onom Jasnom Jovićem, onaj etnolog, i ja mislim da sam zadnju emisiju napustio kad sam bio s njom. Ona meni kaže da su Jehovini svedoci stariji od Srpske pravoslavne crkve. Da si bre te ženu normalno. Jehovini svedoci u nastavi 1863. Napravio je ona naravno ne zna ni to, ne čuo negde. Charles Taze Russell, koji je takođe pokupio neko znanje od nekoga. Pronicao je 4 puta Isusov silazak na zemlju. Sva 4 puta je promašio. Zadnji put je trebao da siđe 2012. ali tad je sišao pa se sakrio nekde, mislim. Gomila glupi, Jehovini svedoci i dan danas. Ali nemojte kriviti te bake i deke kad vam dođu u kuću. Verujte mi da oni misle da čine dobro. Oni misle da vam pomažu. Oni misle da vam pomažu, nažalost, da vas slep slepom da vodi ne može, robu javno upadaju. Kako se ja sećam te rečenice Svetog pisma. A oni upravo to rade. Mnogo je takvih. Onda gledam ljude koji skupljaju za manastire. Manastiri ne vide te pare koji oni uzmu. Koji nude oproštaj raznih grehova, gde će oni posredovati kod patrijarha, kod ljudi, to je gomila laž. Jedini koji ima pravo da priča o tome, koji može da radi, koji je ovlašćeno to da radi, to je crkva, ljudi. Apostolsko prejemstvo traje, to je neprekinuta nit koja traje od Gospoda našeg Isusa Hrista pa do današnjeg dana.